Ali akcije i radovi na atarskim putevima u našim selima ne jenjavaju. Radi se da bi se ispunili planovi kako je zacrtano da se u ovoj godini završe određeni putevi. Već smo vas upoznali sa nekim mestima, selima gde su ti putevi već privedeni kraju, a evo danas smo došli u selo Komadine. 3 kilometra od Međurečija se radi jedan put za ovo naselje koje pripada mesnoj zajednici Međureči. Šta su uradili, koliko su uradili, idemo da vidimo. Naša kamera zabeležit će i ovaj deo posla kada su atarski putevi u pitanju. Naravno, nismo hteli da propustimo, da ne popričamo sa nekim od meštana ovde šta za njih znači ovaj put. Evo, zaustavili smo jedno vozilo, ovde je jedan domaćin koji živi ovde. Šta za vas znači ovaj put? Spas. Bez ovog puta nama nema života. Svi doturni putovi su za ovaj put nula. Ovaj je put glavni i leti i zimi pogotovo. Dosta stanovnika ima ovdje, žitelja. Ima žitelja, tamo je selo, ima i ovi ovdje, ima tamo selo. To je sve povezano posred sela, znači najglavniji put za Komadine je ovaj put. Ima li mladih u selu? Pa ima mladih, da je ovo prije bilo da se radi, imalo bi ih još više. Još ostali bi. To je to. Uglavnom nikad ništa nije kasno. Pa se vrate. Ima li slučajeva da se neko vratio da dođe u selo da živi? Evo, bili smo negde gore, jedan Beograđanin napravio kuću. Znači, vraćaju se ljudi u selo? Pa ima, vraćaju se, mestimično vraćaju se, ali bilo bi to još više da je to, da mogu ljudi da dođu kako treba i to, razumeš? Čujem da je bila akcija, da ste se svi složili da radite put, međutim, kako ga održavate zimi? Tu je sad problem. Ma snaćemo se nekako, pravit ćemo čistače ili nešto. Da mi uradimo put, malo će nam neko malo pomoći s mašinom, malo ćemo mi sa traktorima. Pročistit ćemo ga mi, da bude prohodan. Koliko od vaše kuće do glavnog puta ima otprilike? 2-3 kilometra, tako? Do Međurečja, da. 4 kilometra. 4. Znači, ipak je to velika... 4, ali ja sam kad poglaš na sred sela. Da. A tamo ima još 3. Ima tamo još 3 do kraja. Treba li još raditi? Znači, treba raditi. Nego šta, uvek treba raditi. Znači, da zaključimo, ovo je spas za selo. Spas za selo.
ovi putevi ozdo što imaju, to zimi sa trvenije, to ovo je put glavni. I njega je trebalo raditi prvo, tamo neko odvuče šta su ljudi radili, ono, ja ne znam. Kaju se oni sad, što nismo uradili ovu deonicu, svi da smo se udružili, bio bi do kraja asfalti. A onako oni radili tamo lišani posebno i kaju se šta su radili. E, ja sam čuo da će ovdje samo da se podloga stavi. Šta je sa asfaltom? Hoće li moći to nekada dođe? E, pa to morate pitati Velja Ilića. Jel' tako? Ove, malo više. Ove više, ne znam ti ja oko asfalta. Jel' postoji mogućnost... Učešća! Jel' to misliš? Jeste, da narod... Pa sigurno bi bilo učešća, jer to narod jedva čeka. Jel ovako ako ostane voda... Ništa, to će vode, dopere, pa to će, neće ovdje u ovoj ravni, ali čim je malo to dopere se to razloči. A znači selo bi bilo složno da pomogne? Da. Ma je, ja vjerujem da bi niko to... Do, ima izuzetak, ali nećemo gledat na sitnice. Ali samo ovaj je put spa... Dece ima ovo selo, idu u školu. Ima, dolazi. Znači ovaj put im je potreba i za decu. Kako da nije, preko potreba. Čuo sam da ima dosta dece ovdje u selu, da idu u školu, ima, sve i voze, roditelji, nema prevoz. Kad bi se ovaj put organizovao, da onda bi nešto prevoz. Da se prevozi, nešto kombi za decu, neki da, se napravi. Da se napravi, sigurno. Ovako sve posebno se voze deca kolima, voze roditelji, muka živa, brate. Domaćine, želimo da ovaj put postane stvarno put dobar, da vam pomogne mnogo, samo da nam se predstavite. Ja sam Mikan Maričić, seljak iz Komadina. Iz Komadina, yes. Maričić iz Komadina. Yes. Želimo vam da ovaj put bude stvarno završen kako vi želite i što kaže, da vas bude što više, dece. Ajde, sve ajde da radimo na tome! Da radimo na tome! Da radimo na tome! Sve najbolje! Pozdrav, prijatno, doviđenja! Zdravo domaćine. Kako je gospodine? Evo, ovdje smo u Komadinama, gledamo i vidimo, put se radi uveliko. Jedan od inicijatora ove akcije za Komadine i Mane, inače član savjeta mjesne zajednice u Međurečju, pokrenuo je Mihajlo, poznat po imenu Kale Maričić. Kale, koliko je dužina puta ovoga što se sada adaptira? Pa ovo smo sad izdesovali jedva 2,5 km, a u planu je duži put da se radi. Koliko još ima što bi planirano bude ukupno da bi pa cijelo selo... Pa još 2,5 km bi trebalo da se uradi sad, to bi bilo na teritoriji našeg sela i do groblja našega. A ostalo ima, taj put vodi i za Dobri Do, ima i produžetak za Klekovicu šumu. Znači, da bi se Komadine i Mana kompletirala, to je otprilike oko 5 km bi bilo. Dovoljno. To je tu i to je taj glavni put i do prodavnice, barem da bi da asfaltiramo. A ja sam svim silama zapeo i nadležne organe sam pitao, predsjednika Zorića i te u fondu za putove, da mi pomognu šta bilo. Ispalo je to da naspemo sad malo koliko toliko, a napalo će da asfaltiramo. Bila je i radna akcija meštana. Organizovali, vi ste raščišćavanje radili na putu, ili tako? Jeste, cekli smo to, bilo je zaraslo dosta dobro. Šuma je, i ovaj put je star 45 godina, šuma je bila zarasla dobro, odavno se nije funkcionisalo punim kapacitetom. Ko je izvođač ovih radova? Sekcija za putove iz Ivanjice. Jeste zadovoljni njihovim poslom? Jesmo, zadovoljni smo to što su mogli, oni su učinili, imali su tog podizvođača njinoga koji radi za njih i oni to kontrolišu i mi smo zadovoljni. Očekujete da do kraja ove godine bude podsut put, jel' tako? Jeste, ova 2,5 km da bude, a resto moramo imati istu akciju za raščišćavanje i onda nasipati dalje. Šta je oko asfalta? Ima li šanse da taj asfalt dođe? Pa to su sve rekli, do proleća, do Đurđevdana će biti gotov. Splanirati da bude asfalt. Koliko otprilike žitelja ima u ovom kraju? Pa selo naše broji oko 105 domaćinstava, tu ima dosta stanovnika, imaju ta dva silazna puta preko na asfalt, ali ovo je glavni put i ja sam računao da uvedemo kombi prevoz, da ide da prevozi đake, ostarele, bolesne i tako teže. To znači da ovdje i djece ima, mladih? Ima djece, ima svega.
obilazeći ovo područje, video sam da se neki čak i sa strane vraćaju ovde iz Beograda, iz ovo prave kuće, žive, vraćaju se u selo. Pa imaju tu ljudi kuće koji su u Ivanjici, imaju kuće koji su u Beogradu i Čačku, imaju sa svih strana i oni se vraćaju, vraćaju se na imanje i njima to treba. Ja i njih pozivam da iziđu na akciju ovde i da pomognu koliko toliko u raskresivanju, u kopanju kanala i bilo čega tu šta ne može mašina da uradi i tako. I za kraj, kad očekujete da će ovaj deo posla biti završen? Pa ovaj deo posla je danas krajnji rok. Danas se završava ta 2,5 km, a resto ćemo nastaviti dalje. To je nasuto povaljano? Jeste. Nasuto povaljano. Smatrate li da će zimus to, ipak je to samo podloga, da voda ne odnese? Da su pravili kanali? Pa ne bi trebala, imalo je ranije tvrda podloga koja se delimično uvalila, slegla i ono, i sad je to izravnato, sad ne bi trebalo da legne tu baš toliko. Ajde da se vidimo kad bude sve završeno, pa i da popijemo u čast toga. I da napravimo neko slavlje. Hvala veliko. Hvala i vama.